Osim što je 23 dece poslato na lečenje u inostranstvo, Fond za lečenje dece od retkih bolesti odobrio je i 16 zahteva za dijagnostiku u inostranoj zdravstvenoj ustanovi, ističući da iako za godinu dana nije postojala ni jedna primedba na rad fonda, njegov rad u buduće mora da se unapredi, rekao je ministar. Ono što smo se dogovorili da poboljšamo samu organizaciju fonda, da budemo što efikasniji i ono što nam je prioritet za sledeću godinu, da pokušamo sa klinikama i bolnicama iz inostranstva s kojima smo uspostavili kontakt, sa kojima radimo, da ih animiramo, da njihovi stručnjaci dolaze u Srbiju, da dolaze ovde i da pomažu našoj deci. Ovakav vid saradnje olakšaće lečenje porodicama sa teško bolesnom decom, jer tim ljudima mnogo znači ukoliko mogu da se leče u svojoj zemlji, nego da sa bolesnom decom putuju u druge zemlje. U nadzornom odboru fonda kažu da je fond za svojih godinu dana potpuno opravdao svoje postojanjem. Kada pogledate ove brojke koje je ministar izneo od 23 dece koje je otišlo na lečenje, mnogi su se već i vratili, to znači da je 23 dece prethodno bilo odbijeno od strane Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje. To je procedura. Šta bi se desilo da nema ovog fonda? 23 problema bi postojala i verovatno bi mnogi mediji izveštavali o pojedinim tim slučajima. Ljudi bi se mučili kako da dođu do potrebnih sredstava, a u pojedinim slučajima to su bila zaista impozantna sredstva. Kako je objasnio Lončar, planirano je da se sredstva povećaju u sledećoj godini, gde će i država uplatiti dodatna sredstva. On je objasnio da su se fondu priključili i drugi fondovi koji zajednički rade na zbrinjavanju dece. Najčešće oboljenja zbog kojih je odobravano lečenje u inostranstvu su cerebralna paraliza, teška oboljenja krvnih sudova mozga, oboljenja očiju i slične teške, za sada u Srbiji, neizlečive bolesti.